Ljudi moji, dobrodošli u novi video na Mozartovom kanalu gdje gospodin Super Nole i ja se vraćamo. Hello beautiful people! Okršaj, konačno. Nešto dugo nije snimano, brat moj, ja penale. Da vidimo ko bolje šutira penale, Nole imao povredu, konačno se vratio i odmah nam ide, ljudi moji, ali možete vi da verujete to? Ne znam da kažem da idem. Samo ću reći, Nole ide na jedno putovanje, neće ga biti neko vrijeme tu i sad smo odlučili da u narednih nekoliko klipova ovdje na Mozartovom kanalu vidimo ko je zapravo sada bolji sa fudbalskim izazovima i onda ćemo kad se budeš vratio da vidimo to opet. A idem na drugi kontinent, samo da napomenem. Ko ide prvi odlučuje stara muška viteška igra papir, kamen, makaze. Papir, kamen, makaze. Ko ide prvi? Ja. 10 šuteva, on i ja. Ima ko može više da pogodi. Nije fair, Nole, ti si imao prilike da se zagreješ, ja sam morao tu da budem, da postavim kamere. Ovo na meni nije od zagrejanosti, vrate, nego od sparine. Ja sam mokar. Nikola Miloševek! Ali teba, a ne mogu više da zagrejam, brate, ne može ovako prvi šut da bude. Evo i ti, dečkić. Brate, gledaj koliko si ti znoj, ja kap nemam na Pa sebi. zato što se znojim. Ajde da te vidim. Pregrejao se, ipak je bolje da budeš nezagrejane, znaš. Znači ja moram lagano. Može, Branko, evo je. Ne može. Moj isto Branko. sam ušutao kao malo pre. Moj Branko. Već me boli noga, jer znaš. Ja ću tamo, ti idi tamo negdje drugdje. Ne, Branko, pa ne smiješ da radi. Ne, Branko. Koliko ti je para dao? Ne, Branko. Daj, Branko, nemoj me sprdati, brate. Pa ne, ja odmah da dođem na red, ajde. Ja, Branko, imao si! Tako je! Idemo! Opa! Tako je! Čekaj! Ne može, ništa, promašio sam. Šta čekaj? Ne! Oh my goodness! Ja, smejao si mi se na početku bio. Ali samo ti kažem, meni je ovo prvi fudbalski klip od povrede, znači prošlo je... Dosta je prošlo baš. Da te naučim kako šutira penal. Može, Branko! Evo ga! Tako je! Da te naučim kako se šutira penal i šuti najgori penal ikad. Nisam zagrejan, brate, ne možemo šutiramo penale nezagrejani. Tako je! Branko! Bravo, bre! Ne mogu da Bravo, verujem, direktore. ovo se ne dešava, brate. A brate, ja ti šutnem nešto da barem moraš se baciš. Baš su mi nesigurni penali, brate. I meni zašto sam došao nezagrejan i sad ne smijem da zapnem. Evo, može. Ne mogu jače da šutnem od ovoga. Znaš šta sam provalio? Ti non stop šutiraš tamo, ja non stop leo. Brate, gledaj ovo. Što je ovo? Što? Gledaj ovo, sve pored tačke stoji. Ovaj smo prvi u nizu izazova, ne moraš da... Branko! Ti mene sprdaš. Što najče da je sam na gol ovo ne bi branio. Mora se ponovio. Što? Molim? Šta? Pa nije branio. Branio dečko, otišao da vidi stativa šta radi. Idi tamo sada. I nemoj da krećeš dok ne stani. Znači kad šutnem tek možeš da kreneš. Može? A vrati se! Vidi. Branko! Pa Branko! Pa Nole tu sam rekao. Pa evo Branko! Ajde, daj. Ajde, Vratimo, evo, neće ovo više. Ne rešam? Ako ga daš. Brani, Branko. Da, nemoj me sprdati, brat. Alo, koliko loše penale šutiram, šta je? Imamo još 4 penala. Dosta smo promašili. Ne rešam. I više nego što treba. Juuu! Super Nole! Mora da pogodi. Evo ga! Ne bi odbranio i da se baci u tu stranu, znaš. Samo 3 penala su ti ostala, brate. Ja vodim jedan razlike, ako ga Nole da, nerešeno. Gol razlike za mene, brate, ajde, moram odbraniš. Ne! Koliko je ovo riskantan penal bio. Druže, oko ti je zoomirao, znaš. Ušao u kamermana tamo. Može, Branko, evo ga! Desno! Ne, pa teo sam po sred gola da ide u ovo. Sam opet blizu. Stoga nisam bocao, mogao sam da ga bocam kad je trebalo, brate. Mora da okrenem nekako. Ajde. Kako zamiju. Samo jedan mu odbrani, brate, čekaj ga. Na procenu sad, pap! Tako je, doktore, bravo Branko. Znao sam da biram tebe, znači da si Pokemon odabro bi te, znaš. Šta ne zategnem ponovo, razumeš? Se ne pita ništa. Sad Charizard moj kako brani. Poslije šute, znaš, mora ga dam. Evo ga, Bane! Tako je! Sve može da se okrene. Ako odbraniš ovo, ja sam pobedio. Znaš da će po zemlji, znaš da će jako, jer ako je digne, ide preko gola, to se zna. Tako je, doktore, jedan!
Šta da vam kažem ljudi moji, 1-0 za mene u ovim izazovima. Imao sam gol prednosti. Čuti Branko gdje ide. Utakmica je bila teška. Gol prednosti je presudio. Taka utakmica, čekamo sljedeću. Ljudi moji, to je to što se tiče ovog videa na Monstertovom kanalu. Nadam se da ste uživali. Subscribeujte se ako ne želite da propustite ostale fudbalske izazove koji će biti sa Noletom. Sljedeći nadam se da ću dobijem. Ništa, moj momak, svaka mu čast. Dobar teren. Ništa, pozdrav.